Ćao Zdravike, danas sam tu za vas sa novim videom i za danas sam odlučila da vam snimim favorite. Favorite jako dugo nisam snimala, nekto od januara ili februara, ali prosto odlučila sam da vam snimam ređe favorite, da ne pretrpavam kanal. Jeste da ja volim favorite, to su mi najdraži videi za gledanje i za snimanje, ali prosto mislim da previše videa bude i nekako je bolje ovako periodično, a da su stvarno proizvodi koje jako, jako volim i da stvarno mogu nešto lepo da vam preporučim. Uglavnom, odvojila sam proizvode koje stvarno baš volim, koje sam lepo istestirala i koje stvarno onako od srca mogu da vam preporučim. Ima svašta nešto i jeftinije i na skupljoj strani i preparativi, dekorative, svašta, tako da bolje odmah da počnemo da sad ovaj video ne bi trajao 300 godina. Krenut ću prvo sa preparativom. Prvi proizvod koji imam da vam pokažem je ova Nivea pena, u pitanju je Nivea Body Mousse, znači pena za telo kao ona njihova klasična krema, Intensive Moisture, kao ima u sebi serum i ulje badema. Jako mi se sviđa ova formula, sad sve to što je krenulo sa penama mi je jako interesantno. Ovo sam uzela čisto da isprobam i mnogo mi se dopalo. Znači pena koja... Znači, evo ja sam malo baš istisnula i onako se naduje kao neka pena i jako lako se razmazuje, znači ne ostavlja bijeli film, onako kao pena koja u sebi ima lagano neko ulje, jako hidratantan proizvod, jako lepo hidrira kožu, što je meni najvažnije, a ne ostavlja onako, nije lepljivo na koži i jako brzo se upija, to mislim da je stvarno važno. Ima onaj nježan Nivein klasičan miris koji je meni odličan za ove tople dane, ja ne volim tada neke jake mirise, opet volim proizvode koji će mi hidrirati kožu jer mi se koža iziritira od vrućine, od sunca i od svega, a da nisu previše teški, ovo je stvarno super stvar. Ima 200 ml i stvarno mislim da ću ga onako dugo koristiti jer se ne troši jako brzo. To mi je onako super i mislim da mu je cijena nekde oko 500 dinara, ali stvarno ne držite me za reći, nisam sigurna, možda se ne sećam cijene. Zatim, sljedeći proizvod, ajde isto za tijelo, ovo je ulje koje uopšte ne izgleda reprezentativno, u pitanju je Care ulje, to vam je Maxiev brand, ulje za bebe sa aloe verom i vitaminom E. Ovo ulje jako lepo miriše, mnogo mi se sviđa miris, nekako je specifičan i jako je lep, opet je nježan i dečiji. Ulje je stvarno odlično, ovo mi je bolje od onog Bekutan ulja, tu mi je negde paralelno sa Johnsonovim uljem. Ja ulje za bebe obožavam, stalno koristim ta dečija ulja. Za sve i svašta, prosto volim ulja i korisna sam i uvek, tako da samo menjam, ovo sam prvi put uzela i uzela sam ga samo zbog mirisa, jako mi se dopao miris. I super je stvarno, sviđa mi se što nije previše masno, jeste ulje naravno, ali nije onako previše masno, da vam je onako teško na koži mnogo, nije, znači stvarno je super. Zatim, ajde ovako da pređemo na lice, pošto mislim da mi ništa više za tijelo nije ostalo. Što se tiče lica, prvo ću vam pomenuti ovaj serum. Ovo je NovAge True Perfection Miracle Perfecting Serum, serum iz Oriflame-a koji možete da koristite čim pređete 20. godinu. Ja sam dosta čitala o serumima i definitivno sam odlučila da serum uvrstim u svoju rigoroznu noćnu rutinu, zato što pojačavaju aktivaciju svakog proizvoda koji stavite nakon njega i nekako dodatno hidriraju kožu i pomažu svi tim proizvodima da dublje prodru u vašu kožu. Prvo što sam primetila ogromne benefite korištenjem samog ovog seruma, mislim da je jako dobar, ima 30 ml, lagan je na koži, uopšte nije težak, na nekoj vodenoj bazi, tako da je to super, ima dosta divnih sastojaka iz biljaka, jako je bogata formula ovog proizvoda. Odličan je, zaista. Ja sam ga dobila od Jeci sa kanala Jeci na Oriflame Oaza i mnogo je hvala na tome zato što ovako ne znam da li bih se setila i dalje da koristim serum ili bi sačekala još koju godinu, ali stvarno su fantastični. Znači meni ovaj serum, koristim ga uveče, videli ste u mojoj noćnoj rutini, nakon toga stavim noćnu kremu i pojačava sam efekat kreme, daje predivnu hidrataciju, elastičnost koži. Znači kad ustanete, koža vam je divna, brzo se upija, lagan je na koži, to je ono što je meni barem važno, tako da je odličan. On je malo, da kažem, na skupljoj strani, mislim da mu je cijena nekih 1000-1500 dinara, zavisi od kataloga, ali definitivno vredi jer vam dugo traje i jako je bogat, tako da znate prosto što kupujete. Sljedeći proizvod je iz Avona, uhvatilo me kataloško prodaj, šalim se. Ovo je Avonov NutriEffect Miracle Glow ulje za skidanje šminke. Ovo ulje je fantastično, inače tu njihovu NutriEffect liniju volim, to su im prirodni proizvodi i sve što sam probala manje više mi je bilo super. Ovo ulje ima jako, jako lep miris,
I mnogo dobro, znači bukvalno toliko lepo otapa šminku, maskaru, puder, sve, znači sjajan je. Jedina stvar koju sam probala, prvi put sam ga koristila na tuferu i nisam prethodno pokvasila lice. Mnogo je bolje, znači samo pljusnete lice vodom i onda uzmete ovo ulje, fantastično je zaista. Jako dugo mi traje, lepo skida šminku, nekada se desi da me peku malo oči, nekada ne, sad ali to zavisi i od maskare, nemam pojma, ali uglavnom ulje je baš dobro, ima 125 ml i sve preporuke jer je lagano, nije previše masno na koži, a sjajno skida šminku. Ja ulje generalno volim, tako da meni nije bilo teško da se otručim za ovakav proizvod. Kada smo kod ulja, još jedan proizvod koji ima ulje u sebi, u pitanju je Honey and Sunflower. Ovo sam dobila u japanskom beauty boxu, ovo je predivna stvar i znači ja ovo bukvalno ne želim da potrošim jer ne znam kako ću ovo ponovo nabaviti. U pitanju ulje za čišćenje lica koje u sebi ima, to je gel za čišćenje lica koje u sebi sadrži ulje. Ovo čudo je presavršeno, znači ja po ovom pakovanju ništa mi posebno nije delovalo onako slatko, ali ništa obećavajuće. Toliko lep gel koji u sebi sadrži ulje i koji skida šminku za sekund. Znači ja nikada nisam probala nešto što ovako dobro skida šminku kao ovo. Toliko otopi šminku u sekundi, bukvalno, znači i maskaru i puder, sve. Dugotrajna i tečna, šta pričam ja? Polako. Dugotrajne tečne karmine, eyelinere, znači bukvalno sve otopi fantastično. Meni je ovaj proizvod predivan, jako mala količina vam treba, toliko je nježan prema licu, ne peku vas oči, ne iritira kožu, znači ovo je fantazija, ja pojma nemam što ima u njemu zato što je sve ovdje na japanskom, ali je divan, i sporo se troši što je dobro, ali ne znam, morat ću ovo ponovo da pokušam nekako da nabavim, ovo je najbolja stvar koju sam ja ikada probala za skidanje šminke, verujte mi, a probala sam sve i svašta. I za kraj, gel za čišćenje lica, ovaj Eucerin, u pitanju je Eucerin Dermo Pure. Ovo je kao za masnu kožu, koliko ja znam, za čišćenje masne kože lica. Moja koža lica nije masna, normalna je kao kombinovanoj, ali tokom leta i proleća, generalno čim krenu je toplije vrijeme, meni se koža jako masti, mnogo mi je teško sve na licu i moram mnogo više da čistim kožu nego zimi. Prosto leti mi se čini kao da mi je koža problematičnija nego zimi, ne znam zašto, takav je utisak, barem imam od vrućine i od svega, moram nekako više da se posvetim licu i odlučila sam skroz da promenim svoju negu i prva stvar koju sam uzela jeste ovaj gel za čišćenje lica. On je ogroman, ima 400 ml. Moj je malo sav nikakav zato što mi stoji na kadi. Ovaj gel je fantastičan, nežan je i jak u isto vrijeme. Znači jak da vam lepo očisti kožu, opet da vam nisuši. Nežan je prema koži i meni se sviđa, to sam baš posebno na njemu i čitala, da je dobar za osjetljivu kožu, što je meni jako, jako važno. Moje lice je katastrofa osjetljivo. Tako da ovaj pravi proizvod za mene. Na skupljoj strani njegova cena je 1800 dinara, s tim da se desi u Lidlu da imate akciju da bude 1 plus 1 gratis isto za 1800, onda mislim da se stvarno ove isplati uzeti ga. 400 ml ima, tako da će mi jako dugo trajati i prvi sastojak mu je voda. Ostatak bez memorije, ja se izvinjavam, uglavnom. Gel sam po sebi nije ono da ga prvi put probati kao wow, ali jednostavno duže kad ga koristite stvarno vidite da vam jako lepo čisti lice, da je predivan prema vašoj koži i da stvarno vredi uložiti u njega. Mislim da je stvarno divan, ja Eucerin generalno kao brand jako jako volim, koristila sam ja njihov gel za čišćenje lice, onaj 3 u 1, ali ovaj mislim da se mnogo više isplati zbog same mililitraže zato što ga ima 400 ml. Još jedan proizvod, mislim, nije preparativa, ali nije ni šminka, u pitanju je parfem. Ovaj parfem sam sad uzela da koristim zato što ja imam previše parfema, a imam problem da kada koristim jedan, ja samo jedan koristim, znači ne mešam jedan dan, jedan drugi, ne znam zbog čega, imam neki trip, tako je to kod mene. Ovaj parfem imam, ja mislim, od prošle godine i koristila sam ga malo, onda sam kupila neki drugi, prešla na njega i on je tako ostao. I rekao, ajde sad da ga koristim zato što je pravi prolećeni miris. U pitanju je Far Away Bella Sunset, ovako izgleda, ovaj parfemčić iz Avone. Ja onaj Far Away njihov koji je najprodavaniji parfem mrzim, znači meni je taj parfem katastrofa, moje iskreno mišljenje, znači ja ga ne volim nikako. Ovaj je predivan. Puderast, ženstven, onako prolećni, nežan, nije uopšte previše jak, ja takve mirise jako, jako volim.
puderasti, to je ono prvo što ga karakteriše. Jako mu je slatko i ovo pakovanje i sav je tako nežan, divan, super je za proleće i leto. Može i za dnevne i za večernje varijante, jer kažem, ima tu puderastu notu koja je meni super za bilo koje doba dana. Jako ga volim i super mi je onako. Postojan je, ne sad nešto previše, mislim, kao i svi uglavnom Avonovi parfemi, ali jako, jako dobar. Imam jedan proizvod za kosu, to sam sad shvatila. U pitanju je Garnier Ultra Du ovo ulje za kosu. Ja sam koristila L'Oreal, Pantene, sve je to meni manje više isto. Garnier, znači ja stvarno među tim proizvođačima što se tiče njihovih ulja za kosu stvarno ne vidim razliku, najiskrenije da vam kažem, ali ja tako menjam čisto da mi se kosa ne zasiti. Ovo sam uzela, ima arganovo ulje i kameliju, čini mi se. Ja generalno Garnier nešto mnogo kao brand ne volim, najiskrenije. Znači, njihovi šamponi su sve koje sam pre probala, uopšte mi se ne sviđa, uopšte nemam želju da isprobavam. Ali sam sad uzela masku i ulje iz ove linije, stvarno su jako, jako dobri. Masku vam sad nisam pokazala zato što je pri kraju, pa ću vam svakako pričati o emtisima da vas ne davim previše. Ovo ulje meni super, ja ga stavim na mokru kosu čim operem kosu i svaki dan ono čim se raščešljam stavim na suvu kosu, znači jednom dnevno ga u principu koristim, jednu do dve pumpice kako kad, super je za sve tipove kose. Kada ga stavite, kosa mi izgleda masno, ali vam kosa jako brzo tupije, tako da ne umasti vam prosto, ali pazite, nemojte da preterate sa količinom, super je i jako dugo traje. I sad prelazimo na šminku. Krenut ću nekim redom kako proizvod nanosim na lice, mislim da će mi tako biti lakše. Prvi proizvod je novitet kod mene, u pitanju je Vichy Derma Blend 3D Correction puder. Moj je u nijansi 15 opal, to je najsvetlija nijansa. Ja sa puderima imam problem da mi je potrebni matirajući puderi, koji neće izgledati previše suvo na mojoj koži. Moja koža je normalna i masti se, ali je nekako u dubini svoje duše dehidrirana. Iako to ovako ne izgleda, ali nekako ja prosto osjećam da mi koža previše nekad suva i previše traži hidratacije, a opet ne smijem nešto mnogo masno da stavim na nju, jer će izgledati katastrofa. Znači, čudno je jedno stanje, ali dobro. I onda mi u proleće i leto su mi potrebni jači puderi. I ja, znači svi prelaze na nešto jednostavnije, ja ono leti na najveće vrućine, naravno koristim BB i CC kreme, ali ovako kada su puderi gledam nešto jače i nešto što će meni staviti tokom cijelog dana. Zato što se ja šminkam ujutru u 7, ja bukvalno imam dane kada kući dođem u 8 ili u 10 ili u 11 i meni treba puder koji će mi cijel dan staviti na licu. I vođena time odlučila sam da kupim ovaj viši puder. On je na malo skuplje strani za drogerijske pudere, čini mi se da mu je cijena negde oko 2800 dinara, ali se meni sviđa više je apotekarski brand, odnosno farmaceutski, ajde tako da kažem, kao je u Cerini, to su brendovi koji ja volim i kojima iskreno verujem. Ovaj puder mi se jako dopada, ima laganu teksturu na licu, nije mnogo težak, matira, lepo stoji, samo ga morate lepo naneti. Četkicom je on meni katastrofa, istakne mi sve neke suve dijelove, nešto užasno, ali ako lepo pripremite kožu i onda posle stavite ovaj puder, divan je, stoji jako lepo na licu, prekriva nesavršenosti, nije težak, nema. Ovaj video sam jedno 18 puta prekinula, ali nadam se da je sada ok, da sam podesila sve što je bilo sa memorijom, uglavnom. Razmišljala sam da li da uzmem L'Oreal Infallible puder ponovo, ali sam odlučila da ipak ga ne uzmem ponovo, super je on meni, ali hoću da isprobam prosto još stvari, pa sam se odlučila za ovaj i stvarno sam zadovoljna, još mislim da je odličan za bilo koga koji ima jako problematičnu kožu, u smislu akni, bubuljice i svega ostalog, jer je baš za to i napravljen, ali i za nas koji nemamo toliko problematičnu kožu, opet nam trebaju puderi koji su dugotrajni i koji su dobro pokrivnu moć i matiranje imaju, ovaj meni stvarno super. Samo znači sa beauty blenderom, predivan sa četkicom, nikako. Zatim, imam bazu koju imam jako dugo i uopšte nisam koristila, u pitanju je Catrice baza, Prime and Fine, čini mi se da se zove, to je baza za senku. Ne znam zašto ja nju uopšte nisam koristila. Moja nijansi Prime and Fine Eyeshadow Base 010. Ja sam to kupila i to je meni tako stajalo. I sad sam odlučila da je koristim, ona ima ovako aplikator i vrlo je lagane teksture. Znači, nije ošte niti gusta, niti šta, onako, nema ulje,
ali nekako tako sva lagana i vodenkasta i to mi se jako sviđa. Moji kapci znaju da se zamaste, ali ovo kada stavim i kada je setujem sa nekom sjenkom onako u boji kože, fantastična je. Mnogo mi se sviđa, lepo zagledi kapak prosto, ne prekriva ništa, nešto previše, ali jako lepo stvari drži. Sjenke se odlično lepe na nju, to mi je super i mislim da će mi jako dugo trajati jer ima 5 ml. Ne može da se isuši, to mi je onako jako važno i mislim da je stvarno ovaj odličan, šteta što nisam ranije koristila, stvarno, ne znam šta mi bi. Zatim imam proizvod koji sam ubeđena da sam pominjala u prošlom videu, ali ja moram. Ovo je meni tako otkriće, u pitanju je Essence Meet Me Brow Gel za obrve. Najlepša stvar koju sam ja ikada probala. Znači, moje obrve su procvetale od kad ja ovo koristim. Ja stavim sjenku, pa preko toga ovo najdivnija stvar. Moje utamnjuju nijanse i dva brownie brows. Imam ovako sitan aplikator i ostavlja malo onako boje i ima kao neke dlačice u sebi, mislim, ja ne znam koliko to ostaje, ali ajde ovako stavimo. Fantastična stvar, obrve vam tako lepo raščešlja, drži ih na mestu, sjajan je zaista, cijena mu je mislim nekde oko 350 dinara, ali je predobar proizvod, znači ja stvarno skoro nisam probala nešto ovako dobro za obrve i toplo vam preporučujem da li da koristite samo njega ili preko senke, zavisi kakve su vaše potrebe i šta prosto volite, ali ova stvarčica je fantastična. Zatim, za lice sam uzela da koristim, pošto sam u fazi da što manje kupujem, a da što više trošim ono što želim da potrošim, pa tek onda da kupujem šta mi treba. Da se ne bi gomilala previše stvari i tako to staje. Ovo uopšte ne izgleda lepo. Pitanje za Evanove kuglice koje su prastare. Neke bronzane, Arabic, nešto, nemam pojma. Uglavnom oni stalno menjaju ta pakovanje i to. Moj čep je davno polomljen, pa imam samo sunđerčić, ali one izgledaju ovako. Mi se ne prospo. Uglavnom, odlična stvar, proleće, leto, da utoplite lice. Znači, kao bronzer, ja koristim mjesto bronzera, znači na cijelo lice da kažem, stavim da lepo osenčite lice, utoplite, prirodna nijansa, jako lepo se stapaju sa kožom, jako se lepo blendaju, ne možete da preterate, ne izgleda onako prljavo, zamazano, prosto onda je jako lepu toplinu i za ovaj neki period mislim da su savršene i taman ću sad onako da zagrizem, da ih potrošim, jer ih zaista imam jako dugo, a skroz sam ih zapostavila jer kao to mi tako stoji, ja to ne koristim, ali su stvarno, stvarno dobre. I imam dva proizvoda za usne. Na ovaj se svašta nešto polepio. Uglavnom. Prvi, ja ne znam ni da li se ovo više prodaje, ali eto, kad ja imam stvari 100 godina kod sebe. Ovo je Essence of XXXL Long Lasting Lip Gloss Matte izdanje u nijansi 6 Soft Nude. Ovo trenutno imam na ustima, mnogo lepo izgleda, kao neki tečen karmin koji nije toliko mat i toliko dugotrajan, u smislu suv, evo ovako izgleda. Jako mi je lepa pigmentacija, lepo se i nanosi. Jako mi je lepa boja, znači neka nude, malo toplija, ali ne previše topla, sa neke malo ciglaste, crvenkaste, stvarno jako lepo izgleda i kremasta mu je onako formula, lagan je na usnima, tanka mu je, dakle formula uopšte nije suv, odličan je, tako da ako nađete ovako nešto slobodno uzmite. Imam sjaj, inače ne volim sjajeve, ali ovaj mi je baš super. Isto sam ga uzela da ga koristim da bi ga potrošila. Ovo je Avonova Plum Pout sjaj u nijansi, samo da vidim, baš je sitno, Lucius Move, nemam pojma. To su oni kao što peckaju, ali boja mu je nesvarna i postojanost mu je divna. Ima ovakvu četkicu, kao ovo sa dlačicama. Evo ovako mu je boja. Neka nude crvenkasta boja mesa, ajde tako da kažemo. Jako je postojan i jako lepo izgleda na usnama. Pazite kada ga nanosite, ako stavite malo više, mnogo će vas peckati usne. Malo da, to kao, eto, peku vas usne, pa to nešto kao, tripujete se da su veće. Ali uglavnom, jako lepo izgleda, mnogo dobar sjaj, lepa moja boja i iznenadila sam se koliko dugo stoji na usnama. Za jedan sjaj, stvarno je sjajan. Koliko god ima smisla ovo što sam sad rekla. Zatim, sljedeći proizvod je paleta. Ova paleta, odmah da kažem, nije moja. Uglavnom, Jovana moja je za rođendan izrazila ogromnu želju da želi Morphe paletu i Morphe paleta ili ništa drugo. I rekao, ajde taman da je isprobam Beauty Bay, pošto nikad nisam naručivala sa Beauty Baya. Naručila sam sve, prošla sjajno, paleta je stigla, iako tamo piše 10 dana radnih, nam je stigla za oko 3 nedelje, ali hvatali su nas pravoslavni katolički Uskrs,
Tako da je opravdano, ovako izgleda paleta i predivna je i ja ću uzeti isto i za sebe jer koristim ovu njenu i mislim da je divna i stvarno ću sebi uzeti jer nema smisla da utrošim njenu. Ova se zove Second Natural, nešto na njoj piše brand, Blend the Rules, ali uglavnom 3502 joj je oznaka, po tome eto da znate. Predivno je, ne sviđa mi se što je ovo ovako da se upacka, ali za paletu koja košta oko 2500 dinara, dosta vam je besplatna za Srbiju da znate, i nisam platila carinu. Znači, vi dobijate senke koje su danas. Ja lepše senke u životu nisam koristila i mislim da ove kvalitet senke vi ne možete naći u drogerijama našim i za tu cijenu definitivno. Evo ovako izgledaju senke, možda vam deluju na prvu loptu ove brown sve manje više iste, ali daleko od toga, svaka brown je posebna, neka ima na ljubičasto, neka na boju vina, neka je na crveno, znači nijanse predivne, toliko je lijep spektar boja, ja sam se sada navukla, kao što vidite imam ovu paletu noćima, ja sam se navukla na te tople tonove koje prije uopšte nisam voljela, ali sad mi se nekako sviđaju. Ima jako lijep miks prijelaznih nijansi, šljokica, ovih mat i neki sa mrvicama, šljokica nema sedefastih sjenki, ja to duše sedefaste ne volim, ali ima ove crvene, znači ova crvena, sad se ne vidi na kameri, ali ova toliko jaka crvena, pigmentacija je bolesna. Znači sad ću vam, doznam da vam svočujem ovako različite, znači i svijetle i tamne i ne znam nija šta. Evo ovako, znači ovo vam je pigmentacija. Šta da vam kažem, znači senke su bolesno pigmentovane, bukvalno bolesno. Znači za ove šljokice vam ne treba, sad se somazim, za ove šljokice vam ne treba znači ni Fix Plus, bukvalno samo njih da koristite, predivne su, toliko su pigmentovane, lijepo se blendaju, ne truse se, lako je raditi sa njima, lijepo se stapaju sa ostalim bojama, znači presavršena paleta, znači nije luda ona Jaclyn Hill koja je toliko hvalila Morphe palete. Ja mislim da za Srbiju jedina opcija vam je online, kažem ja sam sa Beauty Bay-a njoj naručila i stvarno sam zadovoljna, sve je stiglo kako treba, provereno, bez ikakvih problema. Videla sam neke Instagram profile koji prodaju Morphe senke, tvrde da su original, ne znam, ali su na primjer 3500-4000, a vi za 2500 uzmite sami, mislim nemajte neko pravi budalo od vas. To je prosto moje mišljenje. Divne su, prepigmentovane, znači ne znam da li vidite i ova svjetla, znači boje su nestvarno dobre. Za te pare ne možete naći bolju paletu, potpisujem. 35 senki za 2500 i ukupno paleta ima 56 grama, predivne, znači predivne, i sigurno ću uzeti ovu i još jednu Morphe da imam, da se obezbedim, prosto savršene su. I za kraj imam sprej za fiksiranje, ovo je Balayne Spray Makeup Fixed, super je. Sviđa mi se što je lagan, nema onako osjećaj kao da prskate lak za kosu na lice. Lagan je, vodenkast je, osveži vas, drži koliko toliko šminku na mestu. Ništa posebno, ali meni se sviđa što daje taj moment svežine preko pudera u prahu i svega toga, ja to jako volim. A iskreno mi je žao da Fix Plus prskam svaki dan i da ga trošim onako nenormalno. Tako da za neku dnevnu varijantu koristim ovo, a kad mi treba nešto posebno, onda koristim Fix Plus, ali jako dobra stvačica, cijenamo nekdo oko 250 dinara, ima 100 ml i stvarno mislim da je odličan. Zove se osvežavajući sprej za lice 2 u 1. Tako da je meni super što osvežava i opet drži šminku na mesto. To bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vas nisam udavila, nadam se da sam otkrila neke proizvode koji su vrijedni vaše pažnje. To bi bilo to i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!